Danas ću da opakujem, a ja ala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, ćao drugari. Da vidimo šta nam danas Koka daje. Hoho, kakva divna čokolada. Uf. Ha, šta je ovo? Da vidimo sličicu. Ipak ćemo prvo da sastavimo. Baš me zanima šta ima unutra. Opa. Ha. Magična kugla. Wow. Ona se podiže tako što raširiš ruke. Strava. Danas ste dobili čarobnu kuglu. Šta li se skriva u sutra?